Evo, vraćale i sekane, na kako sam upravo saznao, ne znam da li ste vi možda čuli iz nekih drugih izvora, Nataša Prišić, koja je radila na poslovima, pravnim poslovima u Elektrovojni i koja je bila moja gošća, ako se sećate, i nedavno, a i pre dužeg vremena smo intervjuisali i dosta toga je razotkrivala i na drugim YouTube kanalima, i u nekim emisijama, pa čak i na nekim mainstream medijima, ona je ukapšena. E sad, ono što imamo za sada, to je izjava advokata i nešto što je objavio danas, ali dosta šturo. Sad, zašto je tačno ukapšena Nataša Prišić, ali vidim da su je ukapsile neke snage u POKA, znači kao nekog državnog neprijatelja broj jedan. Ivan Ninić, advokat Nataše Prišić, kaže: zastrašivanje se nastavlja. Nataša Prišić iz Novog Sada, koja je javnosti otkrila brojne zloupotrebe u EPS-u za vreme Milorada Grčića, uhapšena je od strane SBPOK-a utorak uveče u Beogradu zbog krivičnog dela izazivanje panike i nereda. U sredu će biti saslušena u Visokom javnom tužilaštvu u Beogradu. Bože, sačuvaj. Nataša meni kao njenom braniocu i policiji rekla da u pismu nikome nije pretila, da nije pozivala na Vučićevo ubistvo, već da je diplomatama nagovestila da će zbog nepravde sebi oduzeti život, a da će za to biti odgovoran predsjednik države, koga je zbog toga nazvala ubicom. Ovo hapšenje i pretres stana je isključivo u funkciji zastrašivanja Nataše Prišić, njene porodice, ali i svih građana koji javno govore o režimskom kriminalu. Ovo je atak na slobodu govora i kritike vlasti, zamena teze, hapsi se onaj ko ukazuje na kriminal, a ne kriminalci iz EPS-a. Dakle, Nataša Prišić je praktično iz Novog Sada bila u Beogradu, otkrila je brojne zloupotrebe, znate da je gostovala i kod mene u emisiji, i to ja mislim dva puta. Za vreme Milorada Grčića je razotkrila mnoge marifetluke i lopovluke, uhapšena je od strane SBPOK-a u utorak uveče u Beogradu zbog krivičnog dela izazivanja panike i nereda i u sredu će biti saslušana u Visokom javnom tužilaštvu Beograd. Danas je takođe objavio ovu vest, dakle ne samo advokat Nataše Prišić. Nataša Prišić uhapšena zbog izazivanja nereda i panike jer je ambasadama slala dopis o malverzacijama u EPS-u. Dakle, evo vidite snage policije, ja ne znam je li to u trenutku hapšenja Nataše, ali Nataša Prišić je radila u sektoru unutrašnje kontrole, da. Precizno, njeno radno mesto je unutrašnja kontrola EPS-a, a koju su juče popodne uhapsili pripadnici SBPOK-a, bit će saslušana danas u Palati Pravde. Njoj je određeno policijsko zadržavanje zbog postojanja osnova sumnje da je izvršila krivično delo izazivanja panike i nereda, jer je, kako stoji u obrazloženju rešenja o zadržavanju, poslala dopis ambasadama u kojem je ukazala na povredu ljudskih prava u Srbiji od strane Aleksandra Vučića. Advokat kaže da je htela i pretila da će izvršiti samoubistvo. Pokret Pomirimo Srbiju sa pravdom istakao je da je Prišić razotkrila najveći kriminal i korupciju u istoriji EPS-a, uključujući prisluškivanje predsednika Vučića. Zakonski zastupnik Nataše Prišić, advokat Ivan Ninić, naveo je da je, kako stoji u obrazloženju rešenja, Prišić u pismu ukazala da Aleksandar Vučić 36 meseci bestidno ćuti i štiti kriminalce i kriminal neviđenih razmera u EPS-u, koje je ona otkrila i dokumentovala zvanično kao službenik unutrašnje kontrole EPS-a, a potom dobila otkaz i završila na ulici. Nataša je meni kao njenom braniocu i policiji rekla da u pismu nikome nije pretila, da nije pozivala na Vučićevo ubistvo, već da je diplomatama nagovestila da će zbog nepravde sebi oduzeti život, a da će za to biti odgovoran predsjednik države, koga je zbog toga nazvala ubicom, istakao je Ninić.
On je poručio da je ovo hapšenje i pretres stana isključivo u funkciji zastrašivanja Nataše Prištić, njene porodice, ali i svih građana koji javno govore o režimskom kriminalu. Ovo je atak na slobodu govora i kritike vlasti. Zamena teze, hapsi se onaj ko ukazuje na kriminal, a ne kriminalci iz EPS-a, zaključio je Ninić. Dakle, braćale i sekane, eto, još jedna represija. Zaista ne znamo šta se dešava, mislim, znamo šta se dešava, da li je jedna dama, jedna Nataša zaslužila ovakav tretman, pre svega svojim hrabrim odnosom koja je gostovala kod mene u emisiji. Ja ću vam sada pustiti taj deo sa gostovanjem kod mene, koji možete, pogledat ćemo zajedno ponovo to gostovanje, da je vrlo kratko i ona otkrila šta se dešava i radi u EPS-u za vreme Grčića. Šta je tvoj ovako komentar na osnovu informacija koje ti imaš u Obrenovcu šta se radi? Pa sve što je to Nataša ispričala, ja to znam unapred. Znači, nema uopšte, nijednog trenutka se ne dvomim da je neverom, jer ja znam ko je Mićo Grčić. Ti si pričao da tamo isto postoje neke tajne prostorije. Tako je. U Obrenovcu. Kakve su to tajne prostorije? Šta je to? Sobe ljubavi. Sobe ljubavi? Tako je. Na termoelektrani Ušće. Aha. ProTent. Verovatno Nataša zna koja je firma ProTent. Naravno. Masovno se primaju tu mlade devojke, mlade žene, ovih deca od ovih naprednjačkih botova. Evo, ovo je samo deo intervjua koji smo imali sa Natašom Prišić, pa pogledajte do kraja. I one, svi se trpaju u ProTent. To im je, kako da, ovako je. Znači da taj ko bude dobar, poslušan, kao što si rekla, i nešto drugo još, koje usluge bude pružao, taj ima nade da radi na termoelektrani, da bude radi termoelektrani. Međutim, znate što, sad se pojavila jedna, danas sam dobio obaveštenje, ti znaš ko je bio, izvini što ti ne persiram, mlada si, znaš ko je predsednik sindikata Kolubara i Lazarevac? Đokin. Ed Đokin. Između Đokinog sada i Milorada Grčića velika tikva pukla. Lokalne novine, naš Paleš, mama koji piše komu da pare, on je objavio sad jedan tekst u Paležu, takve mahinacije Đokinog, nekog Blažića kojeg ja lično znam i tako dalje i tako dalje, to puca Obrenovac od tih priča. Odlično. A ja igrom slučajem poznajem i tog Blažića, poznajem Grčića, a poznajem i Đokinog, jer ja sam tu iz Obrenovca i sve znam te relacije. Mićo Grčića znam lično, još kad je držao, to jest bio, imao je pizzeriju ili kafanicu, kako god hoće, neko je to sad slikovito rekao da je pečenjara. U stvari, fantazija. To je bila fantazija. Tako se zove, fantazija. Ona je sad pretvorena u straničke prostorije. Nekad je tu bilo nacrtana veliko prase na ražnju, a posle je bila velika slika Tome Nikolića. Braćela, to je sve što ti govorim, to je istina iz prve ruke. Znači, Mića Grčić je došao, on je neku stranku osnovo ili pokret u Obrenovcu, pokret za Obrenovac, tako je se to zvalo u to vreme. Ko je bio tadašnji njegov sponsor, ne znam, ali u stvari on je uspeo na to glasanje, ja da mislim da je to bilo 2006. 7. godine, 8. ne znam nija tačno koje je bilo, on je uspeo da dobije 4 odbornika u Skupštini opštine Obrenovac. On je ceo grad bio okitio cvećem. Svaka bandera je imala 4 vazne cveće. U to vreme kad je on se borio za tu njegovu, kako se zove, njegov pokret. I on je ušao, tad je ušao u Skupštinu opštine Obrenovac
i bio član opštinskog veća, sad nemojte me hvatati za reč, za nešto je bio, za komunalne poslove ili bilo šta, ne znam. I bio je u kancelariji sa mojim Šestovićem koji je bio za mesec zajednice. A čak on je mlađi od mene, ali se dobro znam. Međutim, njemu su tad porasli apetiti, on je hteo da bude predsednik opštine. To mi je bila životno neispunjena želja. Međutim, naišao je tada na Demokratsku stranku koja je imala tada uporište veliko Obrenovca, ti znaš ko je i Čeran, bivši direktor termoelektrane, to jest ne, i elektrane i Kolubare. Kolubare. Tako da su oni njega uvek znali su iz grada ko je, šta je i kakav je, nije mi padalo na pamet, iako je tad bio koalicijni partner Demokratskoj stranci i na vlasti učestvovali u Obrenovcu, nije mi padalo na pamet. Kako je on uspeo i šta je uradio? On je dao pre te izbore, pre nego što će 12. godine, ja mislim da je 10. 11. godine, on je izašao iz tog opštinskog veća i počeo je neku svoju politiku, s kime je verovatno je imao i tad neke kontakte sa ovim Vučićem, i on je počeo naglo da učlanjuje ljude u Naprednu stranku. I normalno, kad je došla Napredna stranka, iskreno da vam kažem, kad je, ja sam dobio na obaveštenje možda dva dana pre nego što će on postati direktor Kolubare. Ja iskreno da vam kažem, ja sam, a ti ga dobro znaš, mislim ga znaš, ali ja ga znam još bolje, ja nisam to mogao da verujem, i onda sam okrenuo neke ljude iz Obrenovca koji su mi rekli doslovce, da, on će biti, kaže direktor Kolubare. Ja ljudi kažem, da li ste vi normalni, znate šta je Kolubara? Ne treba tebi da pričam, ti to naravno, dobro znaš. Naravno. Pozdravljamo sve zaposlene u Kolubari. Hvala, ima ih dosta dobrih ljudi tamo, ja ih dosta poznajem, znaš. I ovaj, kad sam ja to čuo, nisam mogao da verujem. A ima jedna anegdota za Miću Grčića. 2000. godine, kad je pao Milošević, on i njegov otac su pali u nesvest. Jer mu je otac bio veliki SPS-ovac. Nažalost, moj kolega trgovac, koji je stariji od mene, kojega znamo mi svi iz grada, oni su pali oba dvojica u nesvest. Hitna služba je dolazila. Kad je Slobo Milošević pao s vlasti. Kažem ti medicino ovu stvar. Ako bi sada neko hteo da se zaposli tu u Obrenovcu, da li važe ista pravila kao ovde u Novom Sadu? Znači, da li može da se kupi radno mesto u Obrenovcu? Da. Pare se spominju, da... se spominju cifre i kome treba da se da? Da. Koliko sam ja obavešten, ne znam tačno kom čoveku, ali se daje nekom čoveku, verovatno... ranga nije velje nevolje, ali nekog nižeg ranga. Da. Nekog nižeg ranga. Lično ne znam ko je taj. I onda je ta fora da se lova tamo gde se da. I to ti ne znači da ćeš dobiti posao. Nego moraš i u stranku. Da, ali ako ti propadnu pare, ti normalno ne smeš ni tražiti. Kome ćeš da tražiš kad si kod mafijaca? Jasno, jasno. I to je ista mantra kao što je Nataša sad govorila kako se radi u Novom Sadu. To je ista mantra. Da, još moram vam reći jednu eksplozivnu vest. Obrenovac je dva dana nije imao grejanje. Dva dana nije imao grejanje. Navodno pukla je glavna cev od termoelektrane do grada za snabdevanje toplom vodom. Ljudi su se posmrzavali, vidim po ovim mrežama, kukaju, pričaju, međutim to kod mene ne pali. Ja, kad smo išli da šetamo, nije nas bilo 300 ljudi, a Obrenovac ima oko 80-100 hiljada stanovnika, pa evo im tako ta nova vlast, kako im, sa šta im radi, nek se smrzavaju. Da li si nekada čuo neku priču iz EPS-a, vraćamo se opet na to, da? I iz Obrenovačkog tog tenta i tako dalje, da. Ovako sličnu kao Natašinu,
a da si baš ti možda čuo iz prve ruke ili da je bilo u novinama negde, mada to ne sme da nigde da osvane, ali da si ti čuo neko ovako iskustvo kao Natašino. Je, čuo sam dva, tri čoveka koje su, mene su malo ti zvali iz Jeremićeve stranke, pa sam ja malo jedno vreme odlazio. Bila su dva inženjera koja su digla glas i ova su iz Obrenovca, su Obrenovčani stari, oba su premeštena, jedan je u Vreoce, jedan u Crljene, to Nataša zna gde je. Znači, odmah su prebačeni tamo, znaš, i kogod je dizao glas. Ali ima jedna zanimljiva stvar, kad smo na šetanju, bio je jedan dečko, koga ja dobro znam, i radnik termoelektrane, i ja njemu kažem, dobro, kako smeš ti da, vidim, nema niko iz elektrane sem njega i možda poneki, znaš. A on doslovce kaže ovako, ja sam bio kod mog šefa i lepo mu rekao. A momak je, iskreno ti kažem, imao je neke svoje momente u mladosti, kao i svi možda, ali on je malo imao, žešći bio momčić u mladosti, sad je možda 45 godina, i zna se ko je i šta je u gradu, kaže, ja sam otišao kod mog šefa i lepo mu rekao, slušaj, ako me slučajno prebaciš u Crljene i ovo, prebiću te da te majka rođena neće poznati. Ali, kaže, ako slučajno dobijem otkaz, onda ću doći da ti pobijem i tebe i decu i ženu, nam da je stanuješ. Evo, braćanje Sekane, još jednom ponavljamo vest, dakle, koju smo dobili, a to je da je Nataša Prišić zaposlena u pravnoj službi, znači u sektoru unutrašnje kontrole EPS-a. A da je juče uhapšena u Beogradu popodne, uhapsili su je pripadnici SBPOK-a, bit će saslušana, odnosno saslušana je danas u Palati pravde, oglasio se i njen advokat i na Twitteru, njoj je određeno policijsko zadržavanje zbog postojanja osnova sumnje da je izvršila krivično delo izazivanje panike i nereda, jer je kako stoji u obrazloženju rešenja o zadržavanju poslala dopis ambasadama u kojem je ukazala na povredu ljudskih prava u Srbiji od strane Aleksandra Vučića. Ja ću vam pročitati i sa zvaničnog profila njenog advokata sa Twittera šta je napisano. Zastrašivanje se nastavlja. Nataša Prišić iz Novog Sada, koja je javnosti otkrila brojne zloupotrebe u EPS-u za vreme Milorada Grčića, uhapšena je od strane SBPOK-a utorak uveče u Beogradu zbog krivičnog dela izazivanja panike i nereda i u sredu će biti saslušana, odnosno saslušana je danas u Visokom javnom tužilaštvu u Beogradu. Nataša je meni kao njenom braniocu i policiji rekla da u pismu nikome nije pretila, da nije pozivala na Vučićevo ubistvo, već da je diplomatama nagovestila da će zbog nepravde sebi oduzeti život, a da će za to biti odgovoran predsjednik države koga je zbog toga nazvala ubicom. Ovo hapšenje i pretres stana je isključivo u funkciji zastrašivanja Nataše Prišić, njene porodice, ali i svih građana koji javno govore o režimskom kriminalu. Ovo je atak na slobodu govora i kritike vlasti, zamena teze, hapsi se onaj ko ukazuje na kriminal, a ne kriminalci iz EPS-a, kaže dakle advokat Nataše Prišić Ivan Ninić. Samo da vidim ovde još jednom na profilu, da li se oglasio još neko iz EPS-a, mislim da jeste. Dobro. Nataša inače ima i svoj YouTube kanal koji nije naročito bio posećen, ali je gostovala u mnogim emisijama, evo imate i njen YouTube kanal gde možete dosta toga pogledati šta je ona pričala i govorila o EPS-u. Obaveštenje tužilaštva, ali to su nekoliko meseci već stari vide i sad ne znam šta je ovo novo što čitamo, to je najsvežije. Nataša Prišić je zajedno protiv korupcije i kriminala. Svedočenje naše gošće u emisiji Među nama o zloupotrebama i prisluškivanju u EPS-u izazvalo je veliko interesovanje. Zbog toga ponovo smo pozvali Natašu Prišić, specijalistkinju korporativne bezbednosti koja je radila u sektoru unutrašnje kontrole i bezbednosti EPS-a dok nije otpuštena zbog ukazivanja na zloupotrebe. Nataša, dobar dan i dobrodošli u Među nama.
ponovo i šta se sve desilo u prethodnih nekoliko dana. Možda najbolje govori to da ste danas bili kod ministarke energetike Zorane Mihajlović i šta je sve ministarku zanimalo kada je reč o zloupotrebama? Šta je vas i prvo pitala? Šta je htjela da sazna od vas? Dobar dan, evo mene ponovo, hvala na pozivu. Dakle, ona je svojevremeno išla čak i kod ministarke Zorane Mihajlović, međutim i ukazivala je, međutim evo vidite kako je to kulminiralo sada da ona bude uhapšena, možda bi trebalo Zoku uhapsiti pre Nataše i Zoka mnogo toga više zna. Pravo pitanje u pravom trenutku. Da, jesam, želim evo ekskluzivno da potvrdim da sam bila u Ministarstvu energetike. Meni je drago da je svo ovo moje ukazivanje na kriminal i korupciju vezano za elektroprivredu Srbije, da kažem, urodilo plodom, jer su stručni ljudi, moram da kažem, iz Ministarstva energetike odreagovali. Prvi put, evo, ja sam to i već napominjala, prvi put je posle 20 godina došlo stručno lice, inženjer na čelo EPS-a. Do sada smo imali ljude koji su nestručno vodili EPS. Ali moram da napomenem, stabilno funkcionisanje celog energetskog sistema i bezbednosti celog EPS-a, konačno da ljudi prepoznaju i pravilno funkcionisanje EPS-a će moći samo da se sprovede uz funkcionisanje stručnih ljudi. Pitali ste me šta sam pričala. Hoćete Srž. Srž, znači ministarka, vi dolazite kod ministarka. Složili smo se u jednom. To je najbitnije, da funkcionisanje ovako velikog giganta može da se sprovede samo uz tim stručnih i pravih ljudi. Zamenili smo, znači, nego smenom, htela sam kažem, nestručnog kadra koji je upravo, želim da kažem, vodio borbu. Milorad Grčić, moram stalno da napominjem prošlog direktora, je vodio upravo sa Ministarstvom energetike. A šta bi rekla, kad vi govorite o tome sa ministarkom, da li je ministarka imala neko opravdanje što je do sada to sve ove godine funkcionisalo na taj način? Pa vidite, ja želim, nemojte me shvatite pogrešno, ja ne branim niti ministarstvo, nijedno ministarstvo. Kako je izgledao taj razgovor? Prosto ministarka energetike možda nije mogla od VD Grčića da svoje kvalitete i svoje funkcionisanje i upravljanje EPS-om iz ministarstva uopšte da upotrebi svoje kvalitete, razumete me, u tom pravcu. Jer je Milorad Grčić vodio lični rat upravo sa ministarkom Zoranom Mihajlović iz nekih samo njemu znanih razloga. I sad, kad do svih saznanja dobila ministarka od vas određena saznanja, sad da li rekla, e pa Nataša, sad ćemo s ovim da uradimo to, to i to? Pa dobro, vidite, ministarka energetike ide u tom pravcu da pruži, kažem vam, stručnim ljudima, pa da li sam to ja koja sam ukazivala sve vreme na korupciju ili je to neko drugi, znači pružiti priliku stručnim ljudima i sagledati, znači, cijelu ovu situaciju ako sam ja trebala da budem ta koja sam, verujte mi, 2 godine ja ukazujem na kriminal i korupciju. Ako je sada došlo pravo vreme da oni uvide da sam ja sve vreme ovo govorila istinu i da pravda treba u ovom momentu da pobedi, meni je drago. Da vidite, Nataša je naivno tada mislila da će za razgovor sa ministarkom sve biti u redu. Međutim, evo kako smo saopštili na početku ovog javljanja i ove emisije, Nataša Prišić je privedena i saslušana u Visokom javnom tužilaštvu i pratit ćemo šta njen advokat Ivan Ninić tim povodom izjavljuje, piše na Twitteru i tako dalje. Dakle, on smatra da je ona potpuno nepravedno uhapšena, ne samo nepravedno, nego da su motivi potpuno čudni i sumnjivi, tako da smatra da je to neka vrsta pritiska, a s tim se slaže i list Danas koji je napisao da Nataša Prišić, koja je radila u sektoru unutrašnje kontrole EPS-a, koji su juče popodne uhapsili, preključe, tačnije pripadnice SBPOK-a, bit će saslušana, odnosno saslušana je danas u Palati pravde, njoj je određeno policijsko zadržavanje zbog postojanja osnova sumnje da je izvršila krivično delo izazivanje panike i nereda, iako je ona samo, kako ona kaže, želela da obavesti strane ambasade šta se dešava u EPS-u i tako i dalje i tako dalje. Vi koji niste gledali, gledajte od početka, pa će vam biti jasno o čemu se tu konkretno radi kada je u pitanju Nataša Prišić. A mi se čujemo uskoro sa braćala, naravno uvek javljam
najnovije vesti koje su aktuelne. Dakle, do gledanja i slušanja, čujemo se.